Hoću da se osvrnem na temu koja je prilično prisutna u mom životu u poslednjih par godina i imala sam potrebu eto da iznesem neke svoje stavove na temu minimalizma, zato što u budućnosti planiram da se više posvetim tome i planiram da vam snimam videa na tu temu, a prosto i logično mi je nekako da vam pre toga snimim uvod i da, kao što rekoh, iznesem stavove pre nego što malo dublje zađemo u temu minimalizma. Prilično popularna tema danas i imam utisak da je postala nekako trend i da je moderno biti minimalista. I osim što je postala popularna tema, takođe moj utisak jeste da ljudi postaju minimalisti za jedan dan. Iz mog ugla to jeste nekako dublja tema i nešto što ima dublje korene, a ne da budete to ili da pratite principe minimalizma iz nekog trenda. Ja ću kroz ovaj video navesti pozitivne strane minimalizma, kako ja sve to vidim, i neke eto aspekte koje mislim da treba da znate ukoliko želite da se pozabavite ovom temom ili da postanete minimalista. Prvo jeste da imaš svoje zašto, odnosno da odgovoriš sebi iz kog razloga želiš da živiš takav način života ili da prikupiš neke principe koje eto tebi prijaju iz minimalizma. Neki generalni i univerzalni odgovor na ovo pitanje mogao bi da bude da raščistite malo svoj život i tu eto možete da se posetite na mnogo kategorija, možete samo na jednu, kako god, šta je ono što mislite da bi u vašem životu trebalo da se pročisti. Kao što rekoh, ja sam više zagovornik za onaj minimalizam koji se proteže kroz sve aspekte života. Naravno, eto, opet prilagodit ćete svom ukusu. Iako ne volim da generalizujem, generalno jeste da svi mi samo želimo više, kupujemo više, zatrpavamo se stvarima, onda budemo ugušeni ili ne, u zavisnosti od toga kakav smo tip ličnosti. Neko voli da ima što više i nije poenta u tome ostati sa 5 stvari u kući. Stvarno onako ima, kao što rekoh na početku videa, dublje korene. Prosto i vi se menjate kao osoba kada pristupite takvom načinu života i kada krenete da učite malo više o tome i kada krenete da saznajete jel šta minimalizam podrazumeva. Ali svakako nije poenta u tome sve stvari koje imate da svedete na minimum. Mnogo su važnije lekcije koje učite usput, gde shvatate i vidite na koji način vi doživljavate materijalne stvari, šta vam je bitno, šta vam je nebitno i sl. Ukoliko primenite minimalizam i na generalno ambijent u kući i na dekoraciju i na sve te dekorativne stvari koje ja volim i koje tek treba eto da naučim da definišem i u smislu šta je to što želim, šta je to što ne želim da imam u kući, tu se još nisam pozabavila onako dovoljno i eto, to će biti jedna od lekcija koje ću učiti u budućnosti, u smislu da imamo sve što je potrebno i sve što zadovoljava naše potrebe i što zadovoljava tu moju stranu dekorative i lepog prostora, a da opet ne bude prenatrpano, a da ne bude ni da budemo sa 5 stvari u kući. Prosto želim da postignem taj efekat praznog prostora, a da opet bude lepo, funkcionalno i da imam sve što mi je zaista potrebno. Četvrta stavka vezana za minimalizam jeste nešto što nastupa ubrzo nakon što uđete u taj svet, da kažem, a to je da će biti manje vremena za šta da obučem. To je nešto što ja mislim da se dešava svakoj osobi na ovoj planeti. Koliko god odeće da ima, uvek stoji satima ili ne znam nekoliko minuta ispred ormara i prosto razmišlja šta će da obuče. Mislim da je minimalizam nešto što na najbolji način rešava ovu stvar, zato što se tu povezuju neke druge stvari koje ću obraditi naravno u sljedećim stavkama, ali nekako se fokusirate na stvarno one komade odeće koje volite, koji vam se sviđaju i u svojoj kolekciji ostavljate ono što zaista nosite i kada sljedeći put stanete ispred ormara, odnosno dođete u situaciju da se obučete, nekako manje vremena vam oduzima ta aktivnost jer prosto imate stvari koje se uklapaju, koje idu jedna sa drugom, stvari koje vam se sviđaju, koje volite da nosite. A neminovno je da svi mi imamo sigurno preko 20 komada odeće koje ne nosimo, čuvamo tako eto, ili za bolje dane, ili kada smršamo, ili kada ne znam ja šta treba da se desi. Kada imate ono što stvarno želite, vi nećete previše razmišljati, znaćete odmah šta da obučete. Ovako, eto, mislim da bespotrebno trošimo vreme, novac i sve što ide uz to. Sljedeća stavka je kvalitet i neminovna je ukoliko se priključite čitavoj priči o minimalizmu, zato što vam na kraju dana bude
bitno da kupite jednu stvar koja je dobra, kvalitetna, koja vam se sviđa i koju ćete zaista koristiti. Dakle, neće vam biti bitno i ne samo bitno, nego nećete padati u taj začarani krug da kupujete sve više i više, ali u kupovini ću kasnije, nego ćete se eto fokusirati da kupite jedan proizvod koji je kvalitetan i dobar. Odnosno, u celoj ovoj priči će vam najbitniji biti kvalitet, zato što imate manje stvari i bit će vam bitno da imate dve kvalitetne haljine, na primjer, koje ćete zaista nositi, neće vam biti žao da date više novca, jer znate da ćete taj određeni komad stvarno nositi, da će taj komad na kraju krajeva dugo trajati i da je dobar kvalitet, jel? Sljedeća stavka jeste nešto čime sam se ja bavila nevezano za minimalizam. Voljela sam da se bavim kupovinom i eto tim aspektom koji jeste veći deo našeg života. Svi mi radimo, zarađujemo novac, onda ga potrošimo, jel, na kupovinu čega god, hrane, automobila, stanova, odeće, šminke i sve tako u krug. Opet radimo, opet zarađujemo, opet trošimo stvari, opet trošimo novac na sve te iste stvari. I dugo sam eto razmišljala sa tog nekog psihološkog aspekta šta je kupovina za nas, šta nam ona to donosi, pa radimo toliko za nju na kraju krajeva, osim jel tog nekog zadovoljstva kada priuštite sebi nešto. Međutim, sada pričamo o onoj kupovini koja je impulsivna, o kupovinama koje nemaju nekog dobro pokriće. Imate neku stvar koja eto ne opravdava kvalitet, koja je samo skupa, ili kupite pet istih stvari koje znate da nećete nositi, ili kupite neku stvar koju unapred znate da nećete iznositi za sve pare, jel? Mnogo tu aspekata ima, ja sam o kupovini pričala više u nekoliko videa, stavit ću vam opisu videa, eto, ukoliko vas to zanima. Međutim, kada se je minimalizam priključio u sve to, ja sam nekako kupovinu stvarno oblikovala da bude na najboljem nivou u mom životu i za mene, u smislu da i dalje kupujem, i dalje se radujem novim stvarima, i dalje volim materijalne stvari, ali sve to nekako pod mojim vođstvom, da kažem. Nisam rob materijalnim stvarima, nisam rob sniženja, akcija, ne potrčim onako da kupim prvu stvar koja je na sniženju, i to je možda najveća razlika u mom ponašanju. Pre sam bila prilično impulsivna i kupovala sam tako stvari koje su na sniženju, koje ne znam ni da li mi trebaju, često me ponese eto ta histerija oko kupovine, ali sam o tome više pričala eto u tim nekim videima, da ne dužim. Svakako mislim da kada postanete minimalista, najveća razlika i najbolja stvar u svemu tome jeste što niste rob. Niste rob tih nekih društvenih okvira, ne kupujete stvari zbog drugih, nekako eto pametnije sprovodite sve to. Sljedeća stavka koja je pozitivna u vezi minimalizma jeste što je nevjerojatno koliko bolje upoznajete sebe i koliko više shvatate šta je to što vam prija i šta je to što vam ne prija kada postanete minimalista. Zato što kada imate previše nečega, šta god to bilo, šminke, kozmetike, vi se na kraju pogubite i stvarno ne znate ni šta volite, ni koji je vaš stil, ni šta je to od svega toga što imate, vaša omiljena stvar. Nešto i ne koristite onako kako treba, odnosno ne stignete da iskoristite sve te stvari i postajete stvarno rob svega toga. Kada imate manje stvari, eto uzet ću šminku na primjer, nekako ste fokusirani da stvarno upoznajete sebe u odnosu sa tim materijalnim stvarima, pa nekako i bolje osluškujete sebe, šta je to što vam prija, šta je to što vam ne prija. Stvarno, eto, meni je minimalizam u tom smislu pomogao dosta da izgradim svoj stil u svim nekim sferama. U mom slučaju je to od velikog značaja. Ne znam, kod nekih ljudi možda ne funkcioniše tako, kod mene definitivno da. Kada je oko mene lom i ima previše stvari, ja ne mogu da funkcionišem na najbolji način. Možda nema velike povezanosti sa minimalizmom u ovom slučaju, jer može da bude lom i ako imate malo stvari, ali sada pričam o onom delu kada imate previše stvari, kada krenu da vas guše, kada je vaš prostor prenatrpan, kada prosto ne možete da se okrenete. I u tom slučaju mislim da jeste bolje kada imate manje stvari, kada imate više prostora za sebe, da se krećete, posebno ako imate decu, eto, mislim da ne treba da ih gušimo sa nekim raznim policama, raznim figuricama i da eto ograničavamo njihovo kretanje samo zbog nekih materijalnih stvari koje vam na kraju krajeva i ne znače previše i nisu vam ni
bitne ne znam koliko u životu. Ali ćete možda eto dovesti sebe u situaciju, e, znaš koliko sam ja to platila, nemoj da polomiš, pazi kad se krećeš tu i slično. Ako se sećate Žikine dinastije, sada mi je to palo na pamet kada kupe onaj ne znam koliko skupi luster ili tanjire, ne znam šta je već bilo. U svakom slučaju jeste velika istina da prostor mnogo utiče na um. Poenta je da u svom prostoru gdje živite možete da dišete, pa ako je u vašem slučaju to i sa više stvari, onda super, ali eto razmislite u kakvoj ste relaciji sa svim tim stvarima. Posljednja stvar jeste da početak nije lak, posebno ukoliko ste osoba koja voli materijalne stvari kao ja, posebno ako ste negdje ubedili sebe da su vam te stvari bitne. Meni je baš smešno bilo u početku kada sam eto naterala sebe da otvorim ormar i počnem da vadim stvari koje ne nosim, pa mi je bilo zanimljivo da slušam kakva opravdanja i objašnjenja dajem sebi da bih nešto zadržala, kao da sam onako posmatrala sebe sa strane. Međutim, u posljednjih par godina, sigurno dve, sam onako intenzivnije radila na tome i skroz sam se odvojila od materijalnih stvari. Opet naglašavam, nema ništa loše u njima. Sve te stvari jesu tu da nam pričinjavaju neko zadovoljstvo, da nam učine dan lepšim, da se mi osjećamo lepše, bila to šminka, auto, šta god, da ste eto svojim radom uspjeli da priuštite sebi. Međutim, treba da znate da vi postojite i bez svih tih materijalnih stvari. Anđelija je super rečenicu napisala na Instagramu nedavno, a to je da li znate ko ste kada se skinete, odnosno kada skinete sve te skupe satove, šminku, odeću, da li se i dalje osjećate isto, da li ste i dalje vredna i ne znam ja kakva osoba. To je eto bitno da se ne poistovetite sa svim tim materijalnim stvarima. Zato eto mislim da je dobro da malo testirate sebe, bez obzira da li želite stvarno da postanete minimalista ili ne. Vidite eto u kojoj ste relaciji sa materijalnim stvarima, kako reagujete kada vam neko traži nešto, da li ste spremni da date bezuslovno. Eto, sada sam srećna sa svim tim stvarima, ali ne dajem ni 5 pare ako mi ih sve uzmete, prosto znam da ja postojim i bez njih, znam da je sve to nešto tu da mi ulepša nešto, ali prosto nisu deo mene. Ukoliko želite da krenete sa minimalizmom, dajte onako kratke i jednostavne zadatke sebi, u smislu da krenete sa jednom fiokom ili da krenete sa nekim određenim segmentom, bilo to kozmetika i šminka, da raščišćavate, da prosto vidite gde ste i kako razmišljate. Tako da eto, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv, nadam se da ste uživali. Toliko od mene za ovaj, budite mi dobro do sljedećeg. Ćao!